Jedna žena danas je patila u svom malom stanu na periferiji grada. Njena ćerka se brinula oko nje i davala joj je injekciju. Mama, molim te, izdrži. Drži se, hajde, lek će uskoro prodelovati i ti ćeš se osjećati bolje. Toliko si u bolovima, ovo je užasno. Betty je bila zabrinuta. Mila moja, razbolela sam se u tako loše vreme. Sutra je dan tvog venčanja. To je tako veliki dan. I umjesto da se zabavljaš tamo sa svojim prijateljima, ti ovdje lečiš mene. Pretpostavljam da neću moći da proslavim tvoje venčanje sutra i da prisustvujem tamo. Ne mogu čak ni da stojim na svojim nogama. Previše me boli. A toliko dugo sam čekala tvoj dan venčanja, a sada ne mogu da idem tamo. Međutim, ćerka Brittany se namrštila i odgovorila. Ali mamo, o čemu ti to pričaš? Ti si moja najbliža i najvoljenija osoba i želim te na mom venčanju. Moraš tamo prisustvovati na venčanju, mama. Staro mi trebaš sutra. Ali ne brini, pomoći ću ti, mama. Ako ne budeš bolje, odvešću te ja na venčanju u invalidskim kolicima. Nije me briga šta drugi ljudi misle. Mislim, kako mogu da se zabavljam ako znam da si ti sama kod kuće. Sama, tužna i usamljena. Betty je tada briznula u plač. Tada Betty je bila toliko zadovoljna zbog reči svoje ćerke. Ali ipak oklevala je, rekavši joj. Brittany, ali šta je sa tvojom budućom svekrvom? Mislim, njoj se ja neću dopasti. Ti ćeš slaviti u otmenom restoranu i tamo će biti mnogo važnih gostiju. Ali ja delovat ću smešno u invalidskim kolicima. Tvoja svekrva će biti veoma ljuta. Neću da idem tamo i da ti uništim tako važan dan za tebe. Brittany je tada zagrlila svoju majku i samouvereno rekla. Tačno tako, to je moje slavlje, moja proslava i ja imam pravo da pozovem koga hoću. I zapravo, ti nisi invalid. Upala će proći za par nedelja, vidjet ćeš i ti ćeš moći ponovo da hodaš i da radiš. A što se tiče Catherine, ona je uvek nezadovoljna svim i svačim. Nija više ne obraćam pažnju na nju. Ona mi samo zamera što ja ne zarađujem dovoljno novca ili što se oblačim neprikladno. Ali nije mi više stalo do njenog mišljenja, niti mi je briga. Neću živjeti ja sa njom, već sa Alexom. On me voli. Svakako, ne brini, mama. Bićeš ti najbolja čak i u invalidskim kolicima, vidjet ćeš, tako si prelepa. Imaš najbolju haljinu, mama, a sutra ujutru doći će nam šminkerka ovdje u stan. Ona će nam pomoći i također da se našminkamo i oko frizure, i tebi i meni. Volim te, mama. I neću dozvoliti ništa i nikome da te povredi. Uskoro bol se smirio i Brittany otišla sa svojim verenikom da se pripremi za venčanje. A Betty je sedela pored prozora u invalidskim kolicima i dalje, gledajući sumornu jesen na polju. Ona je shvatila koliko će sutra biti ljuta svekrva njene ćerke, ali nije željela da uznemirava Brittany. Pa je Betty samo odlučila da će svakako ipak otići na to venčanje. Betty nije voljela da priča o svojoj povredi i nikada nikome nije govorila kako se to dogodilo. Ova žena je morala da prolazi kroz dugi period lečenja, i podvrgnuta je mnogim operacijama, ali ona nikada nije bila u potpunosti izlečena. Pre tragedije, Betty je bila veoma aktivna i sportski nastrojena. Ona je radila inače kao nastavnica fizičkog vaspitanja, ali jednog dana se sve to promenilo. Ona je morala da pređe na mjesto bibliotekarke, jer više nije mogla da se bavi sportom. Plata na novoj poziciji, to jest na novom radnom mjestu, bila je mizerna. Ona je uvek osjećala manjak novca jer to je bilo teško vrijeme za nju i za njenu ćerku. Brittany je uvijek bila mirna i poslušna devojčica za svoju majku i ona nije pravila svojoj majci nikakve probleme. Trudila se uvijek da pomaže svojoj majci koliko god je mogla. Također, Brittany završila je pedagoški fakultet i radila je kao profesor književnosti. Na posljednjoj godini fakulteta ona je upoznala Alexa. Njegov otac bio je pokrovitelj i on je pomagao ovom momku. Često su oni zajedno dolazili na fakultet. On je primetio Brittany i počeo je da joj se udvara, ali ova devojka se odmah zaljubila u njega. Ona je pozvala svog verenika kući nakon nekog vremena i upoznala ga sa svojom majkom. Betty se on mnogo dopao. Iako je mladić bio iz bogate porodice, on je bio vrlo fin i ljubazan. I tako ubrzo Brittany preselila se kod Alexa, koji je već imao svoj stan u centru grada. Betty je bila oduševljena kada je vidjela svoju ćerku tako srećnu. Sve bi bilo savršeno sada da Alex nije imao takvu majku. Ona je odmah počela da mrzi Brittany iz siromašne porodice.
Verovala je da Britaniji prosto nije bila prava odgovarajuća prilika za njenog sina. Ova žena konstantno bi vređala Britaniji i pokušavala je da joj pokaže svoju superiornost. U početku stvarno je ona grdila i omalovažavala Britaniji. Mnogo je plakala Britaniji zbog toga, najgore je bilo što Alex nije čak ni pokušavao da zaštiti svoju verenicu. Međutim, Britanija odlučila da ne odustane, jer je istinski volela Alexa i željela je da stvori porodicu sa njim. Pa stoga ona je tolerisala zlostavljanja svoje buduće svekrve. Ova devojka se nadala da će se nakon venčanja sve promijeniti. Catherine će prihvatiti izbor svog sina i ostaviti Brittany na miru, ali Betty sumnjala je u to. Jednog dana Alexovi roditelji zamolili su Brittany da ih ona upozna sa njenom majkom i rekli su da će oni doći da je posete. Betty je tada provela ceo dan u kuhinji praveći ukusnu večeru. Brittany i Alex su došli, ali njegovi roditelji se nisu pojavili. Betty bila je toliko uznemirena. Čak je i plakala i nastavila je da ispituje momka. Alex, ali ne razumem zašto oni nisu došli. Molim te, pozovi ih i pitaj ih šta se desilo. Ti i Brittany ćete se uskoro venčati, ali ja čak i ne znam tvoje roditelje. Alex također bio je nervozan, osjećao se on postiđeno i posramljeno, pozvao je on svoju majku. Bilo je nepoznato tada šta mu je ona odgovorila, ali mladić odmah je pokušao da se našali i da promeni temu razgovora. Betty, tako mi je žao, moji roditelji ne mogu da dođu. Oni imaju nešto hitno da obave, neodložno. Izvinite Betty, ali Britan i ja također moramo da idemo, ali ne brinite. Upoznaću vas ja sa mojim roditeljima neki drugi put. Britan tada je bila ogorčena i izrazila je svom vereniku negodovanje. Ha, tvoja mama se neće promijeniti. Zašto se ona ovako ponaša? Zar ne shvataš koliko se moja majka potrudila za sve ovo? Alex sada pokušao je da smiri situaciju i Britani rekavši: Dušo, nemoj molim te da se ljutiš. Ja razumijem sve, ali to se onako ništa neće promijeniti. Svakako, hajde idemo kući. Moramo da ustanemo rano na posao sutra. Kada su Britani i Alex otišli, Betty je briznula tada u plač. Ona je shvatila da se Catherine namjerno ovako ponašala i da je to namjerno uradila. Alexova majka ju je namjerno ponizila. Betty također bila je šokirana reakcijom svog budućeg zeta. On se ponašao ništa bolje od njegove majke. Betty je živjela dug život i bila je veoma zabrinuta za sudbinu svoje ćerke. Međutim, Brittany, devojka, bila je ludo zaljubljena u Alexa i vjerovala je samo u dobre stvari. Tako da sve što je ova žena mogla da uradi bilo je da se ona moli za sudbinu svoje ćerke. I konačno, došao je dugo očekivani dan venčanja. Međutim, kao da nije bilo dovoljno nesreće ovdje, pa se Betty bol vremenom još više pojačao. Ona međutim nije željela da uznemirava svoju ćerku, pa je samo pozvala i rekla joj da će ona doći pravo u restoran. Ova žena je bila veoma nervozna, pa je šminkerka Marija pokušala da je nekako smiri. Stvarno je napravila čudo od nje, nanela joj je prelepu šminku, prelepe boje. Betty nije prepoznala sebe u ogledalu i haljina joj je zaista baš lepo pristajala, ali invalidska kolica su sve pokvarila. Ova žena pozvala je taksi. Vozač joj je pomogao da ona uđe u taksi i odvezao ju je također do restorana. Važni gosti su već stigli. Brittany je istrčala da upozna Betty. Ova devojka je bila tako prelepa. Njena haljina je tako blistala, toliko da je ona izgledala kao prava princeza. Betty zagrlila je svoju ćerku Brittany i rekla joj: Draga moja, pa ti si apsolutno divna. Kao pravi anđeo. Čestitam ti na tvojoj ceremoniji venčanja. Čestitam na braku i želim da ti i Alex imate razumijevanje i ljubav jedno prema drugom. Neka vaš život bude pun svjetlih i pozitivnih događaja. Budi srećna, moja devojčice. Alex također je prišao ravnodušno, ih je pozdravio i pogledao čudno u Brittany i Betty, kao sa osudom. Međutim, Brittany ništa nije primijetila i odvela je Betty do svog stola. Mama, nemoj da se stidiš. Slobodno pomozi sebi. Tu je i konobar pored svakog stola i možeš da tražiš šta god želiš. Ti si najljepša žena koju sam ikada vidjela, mama. Zapamti to. Ok, mama, sada moram da idem. Dobro, mila moja, odgovorila je majka. Ceremonija će uskoro početi, mama. Ako ti nešto zatreba, samo me pozovi i odmah ću doći. Betty je tada pogledala oko sebe. Restoran bio je pun gostiju, ali u gomili nije bilo nikoga koje je ona poznavala.
Tu je bilo mnogo delikatesa raznorazne ukusne hrane po stolovima. Tu su bile i poslastice koje Betty nikada ranije nije videla i nije imala pojma kako da ih jede. Drugi ljudi čudno su je gledali i šaputali su je iza leđa. Ko je ta žena u invalidskim kolicima? Kakva noćna mora? Ma, oni kažu da je to majka neveste. Zašto, ali zašto su ju uopšte i pozvali kad je u invalidskim kolicima? Ubrzo Aleksovi roditelji su prišli ovoj ženi. Ketrin bila je debela žena, ali uspela je nekako da obuče usku kratku haljinu koja je očigledno bila nekoliko brojeva manje od njene uobičajene odeće. Betty se borila nekako u sebi da se ne nasmeje. Ona je rekla, zdravo, ali Ketrin samo je tiho rekla. Betty, da li bi ti smetalo ako bismo ti ja porazgovarali negde drugde, na mirnom mestu? I tako Henry, Ketrin i Betty izašle su napolje. I tamo je Ketrin započela razgovor. Slušaj Betty, nadam se da shvataš koliko je ovaj događaj nama veoma važan. Mi smo pozvali toliko važnih i ključnih ljudi. Svi razumemo da je tvoje zdravlje loše, ali to nije izgovor da ti pokvariš ovakvu proslavu. Na kraju krajeva gosti treba da budu srećni da se zabavljaju, a ne da te sažaljevaju i da budu tužni. Betty još uvijek nije razumjela ništa, pa je onda rekla. Aha, dobro onda, ali kakve to veze ima sa mnom? Ili to ipak ima neke veze sa mnom što sam ja u invalidskim kolicima i što se ne uklapam u imidž savršene zabave? Da li pokušavaš da me ponovo poniziš? Nemo čak ni da razmišljaš o tome. Brittany me je pozvala i ona je moja mlada, a ne ti. I nema potrebe da me bilo ko sažaljeva. Ja sam samo ljudsko biće kao i ti. Ali tada Ketrin se samo nadovezala prekinuvši je. Ne, nisam htjela da te uvredim, ali Brittany nam je rekla u čemu je u stvari problem. I naprotiv, mi smo samo željeli da ti pomognemo. Da li si čula za lokalnog doktora Markusa? Ljudi kažu da on može jednostavno da učini čuda. Naš vozač će te odmah odvesti tamo. Nemoj da brineš. Vratit ćeš se ovdje pre nego što ceremonija počne, vidjet ćeš. Već smo sve organizovali za tebe. Markus te već čeka, ne brini. Šta ti misliš o tome? Ha, Betty, molim te, nemoj to da odbiješ. Sada smo porodica i jednostavno želimo samo da ti pomognemo. Takva prilika pruža se samo jednom u životu. Betty tada bila je zadovoljna nakon ovih reči. Ali sve ju je ovo naravno delovalo veoma sumnjivo. Prvo Ketrin ju je mrzela, a sada odjednom ona je odlučila da joj pomogne. Bilo je to čudno. Ova žena je oklevala i tada je odgovorila. Pa ne znam, ovo je tako neočekivano. I mislim da Markus neće moći da mi pomogne. Bar mi dozvolite da kažem Brittany gdje idem. Ona će biti zabrinuta za mene. Ketrin se tada nasmjela zlokobno pa je rekla. Pa dobro, ali zašto bismo ju uopšte odvraćali pažnju? Mislim, ne brini, kao što sam ti rekla, bit ćeš vraćena pre početka ceremonije, ne brini. Doktor Markus te već čeka tamo. On je obećao da ti više neće biti potrebna invalidska kolica. Betty nije ni razumela zašto je pristala, kao da je bila omađena i verovatno zato što je zaista i čula za jednog takvog doktora i ranije i pomislila je šta ako on zaista možda i može da mi pomogne. Ako se vratim u restoran bez invalidskih kolica, Brittany će biti srećna, pomislila je Betty. Vozač celog puta je ćutao, a ova žena čudno se osjećala jer ju je vozač samo s vremena na vreme čudno pogledao. Betty je pogledala kroz prozor, bio je to prašnjavi put, neko napušteno selo se pojavilo ispred nje i ni jedna osoba nije bila u njemu. Bio je ovo i tekako depresivan spektakl. I konačno, automobil naglo se zaustavio i vozač ostavio je ovu ženu u blizini neke otrcane kuće i rekao je "Ok, evo nas, tu smo!" Ketrin mi je rekla da vas ostavim ovdje, ali ne brinite, vratit ću se ja uskoro. Ova žena nije imala vremena čak ni da kaže ništa. Jednostavno vozač već je otišao. Kuća delovala je kao da niko ovdje nije živao već duže vremena. Dvorište je bilo svo zaraslo u korov. Prozori su bili prašnjavi i prljavi. Ona je tada počela da kuca na vrata i da galami, ali prosto usledila je samo tišina kao odgovor. Ubrzo počela je da pada kiša. Betty je tada počela da paniči. Ona je shvatila da ju je Ketrin prevarila. Ona ju je namjerno dovela ovdje kako bi se Betty osjećala kao neko smeće na smetlištu. To je bio jednostavno plan da se oni otarase Betty. U panici Betty je zgrabila mobilni telefon u nadi da će nekako dobiti Brittany, ali uopšte ovdje nije bilo signala.
Betty je tada tiho počela da plače i od besa i nije razumela šta da uradi sada. Kako uopšte da izađe s ovog mesta kada nije mogla ni da hoda? Pokušala je nekako da se izbori sa invalidskim kolicima boreći se s ovim bolom i da odgurne ta vrata. Na sreću vrata su bila otključana. Betty se borila da uđe u kuću, odlučivši da tamo provede noć. Ova žena je tada pogledala oko sebe. I ne, niko nije živeo ovde. Stari kauč bio je prekriven ćebetom i na stolu bio je tanjir krompira. Sirota Betty tada pohlepno je počela da jede, jer njen stomak je već počeo da krče od gladi. Ona je popila ostatak tečnosti iz šolje i prenoćila je ovde glasno plačući. A ujutru jedan mladić u gumenim čizvama ušao i u kuću. On je nosio kantu ribe i kada je video stranca u svojoj kući u invalidskim kolicima, umalo je ispustio kantu. Ko ste vi? Kako ste uopšte došli ovde? Kako ste stigli do ovde? Međutim, tada uplašena žena je progovorila. Zdravo, momče, ja sam Betty. Izvini što sam ušla ovde bez dozvole i bez pitanja, ali tako sam se uplašila da provedem noć napolju i... Tada ova žena mu je sve ispričala. Ona nije mogla da obuzda svoje emocije i plakala je. I na kraju ona je dodala. Odlazim uskoro, ne brini, neću te uznemiravati. Samo treba da pozovem moju ćerku, ali ovde apsolutno nema nikakvog signala. Dobro, da, tako je, nema ovde signala, ali dobro, doktor zaista je živeo ovde, to je istina. Međutim, on je umro pre godinu dana, a ova kuća svakako nije moja, ja živim ovde. Sve kuće ovde su napuštene, tako da ostanite ovde koliko god želite, ja ću sada da spremim neku ribu pa ćemo zajedno da ručamo. Ova kuća i nije baš nešto udobna, ali mogu da zagrejem vodu i pomoći ću vam da se okupate. Usluga mobilnog telefona zaista i ne funkcioniše ovde. Ona radi samo na jednom mestu, na brdu, ali i predaleko je odavde. Ne možete tamo da odete sami. Tako da, ići ćemo tamo zajedno i to sutra. Betty je plakala i zahvalila se ovom mladiću. Hvala ti, Michael. Hvala ti do neba. Hvala ti zaista na tvojoj ljubaznosti. Tvoje srce je preveliko, a takvih ljudi je sve ređe u današnje vreme. Michaelu bilo je zapravo drago što je imao gošću i barem je sada imao sa kim da razgovara, jer bilo mu je teško da živi sam. On je doneo vodu, pomogao je Betty da se okupa, odnosno da se istušira, a onda imali su ukusnu večeru. Ovaj mladić je video da je ova žena nakon neprospavane noći bila istrpljena. On ju je tada odneo na kauč i prekrio ju ćebetom. Vama je potrebno da se naspavate, a ja ću se pobrinuti za vas i za ostatak ribe. Tako da idem na pijacu sutra ujutru da je prodam. Iznenađujuće, Betty je odmah zaspala, osjećajući se bezbedno. Ona je spavala skoro do uveče. U početku, kada se probudila, ona nije ni shvatila gde se nalazi. Drva pucketala su u šporetu. Ova kuća je bila zagrejana, topla i Michael je nešto kuvao. Kada je on video da se njegova gošća probudila, on se prijateljski osmehnuo. Kako si? Da li si dobro spavala? Pa vreme je za večeru, nadam se da ću ti sada pomoći. Betty je prešla u invalidska kolica i odjednom osjetila da je bol nestao. Ona se obradovala. Hej, osjećam se malo bolje. Za par dana moći ću da hodam i da radim, ponovo osjećam to. Michael, hoćemo li sutra otići na brdo, molim te? Moja ćerka verovatno je poludela i verovatno me već traži. Barem moram da joj kažem gde sam. Michael, molim te, reci mi kako si ti završio ovde? Zašto si odlučio da živiš u ovom napuštenom selu? Zar nemaš porodicu? Mladić je tada uzdahnuo i započeo svoju priču. Ja sam zapravo siroče i moja priča počinje u sirotištu. Mislim, zapravo nije bilo tamo toliko loše u početku, bilo je poprilično dobro. Imali smo dobru garderobu i čak su nam ponekad davali čokoladice, igračke i slatkiše tokom praznika. Ali kada sam napunio 13 godina, sve se promijenilo. Direktor sirotišta je preminuo i pohlepan i okrutan čovjek koji uopšte nije mario za decu, zauzeo njegovu poziciju. On je počeo da nas strogo kažnjava zbog neposlušnosti. Šta više, on je počeo da krade novac i nije bilo ni dovoljno hrane za sve. Sve u svemu, naše sirotište se pretvorilo u pravi zatvor. Jedva sam nekako dogurao do 16. godine u sirotištu. Probao sam tada već i alkohol i cigarete i često su me tukli. Nije bilo drugog načina da se živi tamo, inače, tamo si stranac i nikoga nije zapravo briga za tebe i niko te tamo i ne tretira kao normalnu osobu. Tako kada sam napunio 16 godina, pobegao sam odatle. Nisam ni o čemu razmišljao u to vreme.
Nije me bilo briga kuda idem, samo sam hteo da pobegnem što je dalje moguće od tog užasnog mesta. Pokušao sam da organizujem svoj život u gradu, ali nisam uspeo. Ispostavilo se da nisam bio spreman za tako surov život odraslih. Nisu nas prosto naučili tom u sirotištu. Dok sam bio u sirotištu, radio sam samo ono što je negovatelj rekao. Oni su sve odlučivali umesto nas. Ali kada sam se suočio sa surovom realnošću sam, nisam znao kako da preživim. Nisam čak imao ni ličnu kartu, pa sam se odselio iz grada u ovo selo. Naučio sam da pecam i počeo sam da prodajem ribu na pijaci. Koristim ovaj novac da kupim hranu i odeću. Tako u stvari preživljavam. Naravno, nije lako živeti sam. Pa čak mi je drago što sam vas sada upoznao. Bar sada imam sa kim da razgovaram. Betty je pokušala da uteši mladića. Wow, ti si veoma jaka osoba. Život te uopšte nije slomio. Mislim, mnogi ljudi koji su odrasli u sirotištu otišli su u zatvor jer jednostavno nisu znali kako da žive. Ali kod tebe, baš naprotiv, ti daješ sve od sebe i nikada nisam srela nikoga poput tebe ranije u životu. Sljedećeg dana Michael se vratio sa pijace i poveo je Betty na brdo kao što je i obećao. Ova žena uspela je nekako da dođe do svoje ćerke, odnosno da je dobije. Brittany je galamila tada kroz slušalicu. O moj Bože, o mamice, gde si ti? Htela sam da prijavim tvoj nestanak policiji. Betty je međutim tada počela sve da priča. Brittany je bila užasnuta. Ti idioti, ti glupi idioti, mrzim je sve. Nikada im neću oprostiti što su ti ovako nešto uradili. Reci mi gde si mama i odmah ću doći tamo. Betty se obradovala i počela je da čeka svoju Brittany. Njena ćerka je stigla tamo taksijem uveče, držeći veliku torbu. Njih dve su se grlile i plakale dugo vremena. Brittany se izvinila Betty rekavši joj. Mamice, tako mi je žao. Za sve sam ja kriva. U početku nisam čak ni shvatila zapravo da nisi bila tamo. Bilo je toliko ljudi u restoranu. Kada se ceremonija završila, prišla sam tvom stolu, ali nažalost nisi bila tamo. Nisam ništa razumela. Pitala sam Catherine za tebe, ali ona se pretvarala da ništa nije znala. Požurila sam tada do Alexa, plakala sam i rekla sam mu da moramo nešto da uradimo, da te pronađemo. Mislila sam da će me on razumeti i da će mi pomoći da te pronađem, ali pogrešila sam u vezi njega. Alex samo je stisnuo moju ruku i rekao, prestani, ovo je naše venčanje. Nemam pojma gdje ti je mama. Možda je otišla kući na kraju krajeva. Hajde da je pronađemo sutra i prestani da plačeš. Nasmej se i zabavi se. Tvoja majka je uvek pravila neke probleme. Muka mi je više od nje. Osjećala sam se tada tako isfrustrirano. Stalno sam te zvala, ali tvoj telefon bio je nedostupan. Znala sam da nećeš isključiti telefon, ali ono što se desilo sljedeće je bilo ludo. Alex je popio previše alkohola i zajedno sa Catherine, oni su počeli da me vređaju. Oni su mi rekli da treba da budem zahvalna što su me uopšte prihvatili u njihovu bogatu porodicu. Mislila sam da će Alex kasnije da se otrezni i da mi se izvini zbog toga, ali ne. On to čak nije ni uradio, ni pomislio na to. Nakon ceremonije venčanja, kao da je on postao druga osoba. Nije ga bilo briga što sam ja bila zabrinuta i što sam bila uznemirena. Tako da odlučila sam da će naš brak trajati samo jedan dan. I pobegla sam od njega. Uzela sam moje stvari i papire i otišla sam. Znam da će me tražiti u našem stanu, pa je bilo bolje da ostanem ovde ja neko vreme. Mama, bila si u pravu. Kada si mi rekla da nešto nije u redu sa ovom porodicom, bila si u pravu, tada ti nisam verovala. Ali eto, ispostavilo se da ti nisi pogrešila. Žao mi je što te nisam ranije poslušala. Ništa neće sada ispasti više između mene i Alexa, veruj mi. Ali shvatila sam da je prekasno. Michael tada prihvatio je Brittany i njih troje su počeli da žive zajedno. Bilo im je bolje da žive ovako i da žive ovim sporim načinom života. Brittany i Betty čistile su kuću, čistile su prozore i čak su našle parče tkanine u ormanu kako bi napravile zavese. Obe su veoma uživali u ovom seoskom načinu života. Michael bio je presrećan. To je verovatno bio prvi put u njegovom životu da je on osjetio ovakvu prijatnost i udobnost. I ovakvo iskreno prijateljstvo i dobro društvo kao sada. Njemu se odmah naravno dopala Brittany i ona je bila visoka, vitka, imala je ljubke oči i prijateljski osmeh. A sada on je pokušao da se brine također i o sebi i da izgleda lepo i fino. Ovaj mladić nije mogao da veruje da se Britanin muž tako ponašao prema njoj.
kako je mogao da uradi tako nešto tako ljubazno i slatkoj devojci? Verovatno je on bio najobičniji idiot. Kada se Alex posvađao sa Brittany, ona je tada istrčala iza stana u suzama, on je samo galamio. Okej, pustit ću te da ideš sada, ali bolje ti je da se vratiš uskoro. Ti si moja žena sada, zato navikni se da slušaš svog muža u svemu. Ali kada se njegova žena nije vratila do večeri, ovaj čovjek se naravno naljutio i počeo je da je zove. Međutim, njen telefon bio je isključen. Alex zaista je bio uplašen jer sutra imao veoma važan sastanak sa svojim poslovnim partnerima. On je morao tamo da ide sa svojom ženom, ali pošto se Brittany nije pojavila, partneri će postavljati pitanja. I tako je bilo, Alex sada nije znao šta da radi i požurio je tada do svoje majke. Mama, Brittany je nestala. Posvađali smo se i ona je otišla negde, još uvek nije došla kući. Polako, sine, reci mi gde si poslao njenu mamu? Brittany mora da će tamo da potraži njenu majku. Catherine je tada galamila. Kakva glupa devojka. Sklonili smo je kao neko štene sa ulice, prihvatili smo je. Dali smo je sve što je treba, a sada ona se svađa sa svojim mužem. Hoćeš li ti tolerisati takvo ponašanje? Moramo da je pronađemo. I naučit ćemo je lekcijom. Ova glupa devojka mora da nas posluša i da radi ono što i mi budemo govorili da radi. Juče vozač je odvezo Betty u napušteno selo. Ali mislila sam da je ta žena već kod kuće. Mislila sam da će sama nekako stići do grada. Samo nisam želela da ti ona uništi venčanje. Žena u invalidskim kolicima na vašem venčanju, to je bilo nešto neprihvatljivo. Alex sada se naljutio. Mama, znači to si ti uradila? O moj Bože, ne mogu da verujem, nisam verovao Brittany. Galamio sam na nju. Ali zašto, mama? Zašto si to uradila? Bilo je na stotine ljudi u restoranu, niko ne bi ni primetio tu ženu tamo. To je na kraju krajeva njena majka. Šta si to uradila? Brittany mi sada nikada neće oprostiti, ali ja je stvarno volim, mama. Međutim, Catherine, njegova majka, samo se smijala. Pa ako je voliš, zašto si onda igrao i ljubio Juliju sinoć, ha? I ne samo da si je ljubio. Ne budi smešan, ta prosjakinja upravo te je samo iznervirala i ništa više. Ne brini, naterat ćemo da ti se ona vrati. Ne želimo mi nikakve skandale. Moramo da saznamo gdje je ta mala idiotkinja i otićemo tamo i naterat ćemo je da ti se ona izvini. Nakon što je on uglavnom razgovarao sa svojom majkom, Alex ponovo je pokušao da pozove Brittany ili da joj pošalje poruku, ali njen telefon bio je isključen. On se ponovo napio i ponovo je spavao sa nekom devojkom koju je upoznao u noćnom klubu dok je pokušavao tada i na taj način da se osveti Brittany. Međutim, to je samo pogoršalo stvari. On se tada osjećao odvratno. A onda Alex odlučio je da ode u napušteno selo. Možda je mogao da ubedi Brittany da mu se ona vrati kući. Sada ga niko nije čekao u praznom stanu i nikoga nije dozivao iz kuhinje. Hej Alex, ljubavi moja, da li si kod kuće? Nedostaješ mi tako puno. Danas se desilo tako nešto smešno. Govorila bi mu uvek Brittany, sada bi mu to nedostajalo jer ona nije bila u stanu. Ona bi uvek imala neku novu priču da mu ispriča, hranila bi ga večerom i nežno bi ga ljubila. Prokletstvo, Alex je pomislio. Tako mi nedostaje. On je očajnički želeo Brittany nazad da mu se ona vrati, ali Brittany bila je veoma uvređena. Šta više, ona je bila šokirana ravnodušnošću i okrutnošću svog muža i ona je odlučila da će se ipak razvesti od njega svakako. Ona nije željela da živi ceo život sa takvim bezdušnim čovekom, koji nije mario za nju i njenu majku. I jednog dana ona je brala voće i povrće u bašti, a Michael sortirao je ribu koju je upecao tog jutra, kada je upravo tada Alex upao u njihovo dvorište. On je video svoju suprugu i u početku bio je veoma srećan. Brittany, ljubavi moja, molim te, izvini. Izvini za sve, tako mi je drago što sam te pronašao. Bio sam zabrinut, zašto si mi to uradila, Brittany? Zapravo, sada smo već trebali da budemo na Medenom mesecu, a moja mama također je zabrinuta za tebe. Okej, sada je sve dobro. Hajde, spakuj svoje kofere i idemo kući. Ne brini, nisam više ljut na tebe. Međutim, devojka bila je šokirana takvom drskošću. Molim? Pre svega, zdravo, Alex. Ne mogu da ti kažem da mi je drago da te vidim. Usput, pozdravi također i Michaela. On je prihvatio moju majku i sklonio ju je kada ju je Catherine prevarila i kada je rekla vozaču da je ostavi ovde. A ti nisi ništa učinio kako bi mi pomogao da je pronađemo. Znaš, zapravo vidjela sam koliko si me mnogo voleo, toliko tvoje ljubavi. Ljubio si druge devojke na našem venčanju.
Zato idi dođavo, Alex. Mi se razvodimo i to mora ti bude jasno, ja ti se više nikada neću vratiti. Ok, mama, hajde vidjeti ko je ovdje, moj voljeni muž. Tada Betty izašla je na trem i glasno rekla. O, zdravo, Alex, šta ti radiš ovdje? Da li si došao da se uveriš ovdje da sam umrla ovdje? E pa možeš slobodno da uznemiriš svoju majku jer ja sam živa kao što vidiš, živa i zdrava. Pa reci mi zašto si došao onda ovamo? Britani ti je rekla da se ona neće vratiti kod tebe, tako da vrati se u svoj grad i ne gnjavi nas više ovdje. Daću ti inače savjet, Alex. Da bi osnovao porodicu, moraš da naučiš da razmišljaš sam i sam da odlučuješ i da donosiš svoje odluke. A ne da živiš po tuđim uputstvima. Nažalost, ti nisi ništa bolje od svoje majke. Tada Alex se naljutio nakon ovih reči i počeo je da galami. Da se nisi usudila da pričaš tako sa mnom. Slušaj me, Britani. Ti ćeš mi se i ovako i onako vratiti svakako, a ja ti neću dozvoliti da se razvedeš od mene. Naučit ću te ja kako treba da slušaš svog muža, tako da ti neću reći zbogom. Zapamti, Britani, ti si sada moja žena. I tako će uvijek i biti, rekao je besno Alex, a nakon što je on otišao, Britani je samo gorko plakala. Mama, zašto mi nisu bile očigledne sve ove stvari ranije? Zašto je Alex postao ovakav? Da li će me on stvarno naterati da mu se vratim? Bojim se, mama. Bila sam tako glupa. Šta bih sada trebala da uradim? Betty je sedela pored nje i zagrlila je tada njenu ćerku i tada ju je umirivala. Ne plači, dušo, ne plači. Svi ljudi greše. Bila si zaljubljena, a ljubav nas čini slepima. Vidjela si samo dobro u Alexu i to se naravno i dešava. On je pokušao da ti pokaže samo svoju najbolju stranu. Pre mnogo godina ja sam napravila veliku grešku. Voljela sam tvog oca ludo, ali on je pobegao kao kukavica čim je saznao da sam ja trudna. Iskreno ne znam sada šta da uradim. Pre ili kasnije morat ćemo da se vratim u grad, mila moja, ali borit ćemo se. Možda će se uskoro stvari smiriti i možda će nas ostaviti na miru. Tada Michael odlučio ipak da iznese svoje mišljenje. Ali ipak bolje je po vas da ostanete ovdje za sada. Vidiš da je tvoj muž veoma ljud, Britani. On može da uradi nešto veoma glupo i loše i nepromišljeno. A dok ste vas dve ovdje, ja vas mogu zaštititi. Britani je pogledala ovog momka sa zahvalnošću. Hvala ti na tom dobrom srcu, Michael. Znaš, Michael, nikada ti neću zaboraviti na ovom što si uradio za nas. A onda ona je iznenada upitala svoju majku Betty. Mamice, sada moramo da imamo tako iskren razgovor. Zašto mi ne kažeš kako si dobila tu povredu? Da li je to ta misterija od detinjstva koju kriješ od mene i zašto ne želiš to više da podeliš sa mnom? Betty je tada uzdahnula i počela je svoju priču. Ali dušo, ne volim da razmišljam o toj strašnoj tragediji. Ona se dogodila pre mnogo godina. Vraćala sam se kući sa posla, a ti si bila u obdaništu u to vrijeme. Te večeri bila sam svedok saobraćajne nesreće. Automobil udario je u drvo i on se zapalio. Tu je bila jedna veoma mlada žena sa bebom u tom autu i tada gomila ljudi odmah se okupila da vidi šta se dešava, okupili su se na mestu nesreće. Ali niko se nije usudio da priđe zapaljenom automobilu. Ja više nisam mogla da posmatram ovu tragediju i požurila sam da pomognem toj ženi i bebi. Ne sjećam se šta se sljedeće desilo. Nisam mogla da otvorim vrata tog auta pa sam morala nekako da razbijem prozor kamenom. Prvo sam naravno izvukla bebicu iz auta, a onda sam se vratila i po tu ženu. Ljudi su vrištali oko mene. Da li si ti poludela? Mnogi su mi govorili. Vrati se ovamo! Rezervoar ima benzin u sebi i može eksplodirati u svakom trenutku. Umrećeš, ženo! Ali ja tada u tim trenucima kao da ih uopšte nisam čula. Izvukla sam također i tu ženu napolje, ali nas dve nismo imale vremena da se odmaknemo od auta. Auto je eksplodirao. Ja sam tada osjetila udarni talas koji me je bacio i tada osjetila sam kako su moja leđa udarila u neku gvozdenu barijeru. Također i od stresa nisam ni shvatila šta mi se u stvari desilo. Nažalost, ova žena umrla je baš tamo, ali njena bebica je preživjela i odvedena je kolima hitne pomoći. Ubrzo ja sam saznala da zapravo imam ozbiljnu povredu kičme. Dugo sam lečila kičmu, ali ostala sam, evo ovakva, povređena do kraja svog života. Često sam imala noćne more o toj nesreći. Sa tom ženom, mislim, i sa njenom bebom. Eto, zato ti ništa nisam govorila o tome. Iz nekog razloga kasnije sam krivila sebe što nisam saznala šta se desilo toj bebi i njenoj majici. Ali tada Britani zagrlila je svoju majku i rekla joj: O mama, pa ti si pravi heroj. Ponosan sam na tebe, majko.
Ti si spasila bebicu iz zapaljenog auta sama. Nije tvoja krivica, mama, što ta žena nije preživela. Bar si pokušala da joj spase život, mama. Michael se tada naglo uhvatio za glavu i umalo vrisnuo. Ali ovo je nevjerovatno. Da li znate kako sam ja završio u sirotištu? Negovatelji su mi rekli da nakon saobraćajne nesreće na putu, moja majka je umrla na mestu nesreće i mene je spasila neka žena. Imao sam samo 10 mjeseci u to vreme, kada sam spašen. Svo vreme u detinjstvu sanjao sam kako upoznajem tu ženu koja me je spasila. Hteo sam da joj se zahvalim što me je spasila. Ti si ta žena onda. Mogu li da te zagrlim, Betty? Oni su se tako svi zagrlili i Betty odmah osjećala se mnogo, mnogo bolje. Ona je konačno pronašla tu bebu koja ju je izvukla iz zapaljenog automobila. Pa, Michael, ti si sada mene spasao. Znaš, bila sam prestravljena. Bila sam sasvim sama te noći u napuštenoj kući u invalidskim kolicima. Život je tako nepravedan. Betty je tada iznenada uzela ovog mladića za ruku i rekla mu je: Michael, da li si ti kršten? Ako nisi, onda stvarno bih voljela da ja budem tvoja kuma kako bismo mogli da nastavimo našu komunikaciju još bolje, još više. Da pomažemo jedno drugom. Da li je to u redu sa tobom? Ovaj mladić je plakao i klimnuo je glavom. Da, bio bih vrlo srećan zbog toga. Bio sam tako usamljen ovdje. Niko me nije čekao, niko me nije tražio i nikome nisam bio potreban. A kada si ti došla u moju kuću tako neočekivano, moj život se mnogo promenio. Voleo bih da i Britani može da ostane ovdje zauvek. Alex se vratio kući besan. On nije mogao da veruje da je Britani odbila da se vrati sa njim kući. Također, Catherine činila ga je nervoznim sve vreme. Ti si kriv, ti si je razmazio. Uvijek si joj davao i poklanjao cveće i skupe poklone. I puštao si je da radi šta god je ona htjela. Trebalo je da budeš strog prema njoj. Sada će se svi rugati nama. Takva sramota. Ta sirota učiteljica ostavila je bogatog biznismena i odmah posle venčanja otišla je da živi u napušteno selo sa tamo nekim ribarom? Moramo da je kaznimo zbog toga. Ali prvo ćemo se rešiti tog ribara, rekla je zla majka. Alex se napio i bio je besan. On je odlučio da natera Britani da se ona vrati kući. U svom srcu on je ostao malo razmaženo dete čija mu je omiljena igračka oduzeta, to jest u vidu njegove žene, i on je želeo da je vrati nazad po svaku cenu. Naravno, on se nije usudio sam da ode tamo jer je kukavica, već umjesto toga on je poslao dvojicu svojih ljudi, odnosno iz obezbeđenja, u to selo i rekao im je da oni kazne ribara i da dovedu njegovu ženu kući po svaku cenu. Tog dana ništa nije jednostavno mirisalo na nevolje. Michael se upravo vraćao sa pecanja, a Brittany pomagala mu je i sortirala ribu. Betty spremala je večeru, oni su slatko ćaskali kada su iznenada čuli škripu nekih točkova ispred njihove kapije. To su bila dva velika momka koji su delovali kao gangsteri koji su uleteli u dvorište. Oni su pojurili do Michaela, bacili su ga na zemlju i počeli su da ga tuku. Brittany je vrisnula i pokušala je tada da pomogne ovom momku. Ko ste vi, dođavola? Pustite ga! Ostavite ga na miru! Šta želite? Nemojte da ga dirate! Jedan od njih tada zgrabio je Michaela i rekao je: Dozvoli mi da te naučim lekciju. Ne možeš da kradeš tuđe žene, rekao je Michaelu. Brittany ulazi u kola. Odvešćemo te kući. Ako odbiješ, mi ćemo ubiti ovog ribara odmah. Brittany tada je glasno galamila. Da li si ti lud? Ostavi Michaela, pusti ga na miru, on je samo moj prijatelj. Ovaj čovjek se tada nasmeo rekavši: Prijatelj, okej. Ovaj ribar će onda biti mrtav i to će biti tvoja krivica. Oni su tada i dalje nastavili da tuku Michaela. Ali Betty nije oklevala i zgrabila je lopatu. Bežite od njega! Radije bih otišla u zatvor nego dozvolila bilo kome da povredi moju ćerku i Michaela. Ova kopila da samo su na sekund pogledala u Betty. Ali bilo je to dovoljno vremena da se Michael nekako iskobelje i da ustane i da udari jednog od ovih momaka. Odjednom još trojica muškaraca utrčala su u dvorište. Oni su brzo vezali ruke ovih gadova i jedan od njih je naredio: Stavite ih u auto, odvešćemo ih u policiju. Zapravo, tražimo Michaela, moramo da razgovaramo sa njim, jedan tip je odgovorio. Ja sam Michaela, ko si ti? Imam danas previše gostiju. Jedan od muškaraca je odgovorio: Tvoj otac, Jack, on nas je poslao da te tražimo i tražimo te već duže vremena.
a sada konačno te je pronašao. Da li bi voleo da vidiš svog oca? Ako bi želeo, onda uđi odmah u auto. On te čeka. Michael tada bio je šokiran. Čekajte, sada mi ništa nije jasno. Ja imam oca, ali nisam znao ništa o njemu tokom svih ovih godina. Naravno da želim da ga vidim, ali neću ostaviti Britan i Betty same. Zato zamolite mog oca da on dođe ovamo ako zaista želi da me vidi. Jedan od muškaraca je iznenada rekao. Tvoj otac je rekao da mi dovodimo tebe i da dovedemo samo tebe i da te čuvamo na bezbednom. Ovde nema signala, tako da ne možemo da ga pozovemo. Ali u pravu si, ovde je opasno za sve vas da ostanete ovde. Okej si, hajde ulazite u auto i krećemo. Brittany se radovala. Ona se uplašila da ostane ovde sama sa svojom majkom nakon svega što se desilo. Okej, hajde idemo. Znam ko nas je napao i zašto, ovo su njegovi ljudi. Želim samo da prijavim sve ovo policiji. Brittany i Betty su podnele prijavu da je Alex poslao nasilnike da im se osvete. Nasilnici bili su odmah suočeni sa zatvorskim kaznama. A sada će čak i Alex morati da plati za sve što je uradio nakon što je podnet policijski izveštaj, odnosno tužba protiv njega. Uglavnom, oni su otišli svi zajedno kod Michaelovog oca. Njegova ogromna kuća zadivila ih je sve svojom veličinom. Stari jedan visoki čovjek pojavio se na pragu svoje kuće i svi su bili šokirani jer Michael bio je skoro ista kopija njega. Ovaj čovjek je odmah pojurio da zagrli momka. Michael, moj dragi sine, o tako ličiš na mene, tako si odrastao. Sećam te se još kao beba. Prošlo je toliko godina, sine moj. Nisam ni očekivao da ću te pronaći, ali sudbina mi je dala najbolji poklon u mom životu. Michael je samo tiho pitao. Ali reci mi, zašto me nisi ranije tražio? Ne razumem sada ništa. Nemaš pojma koliko sam patio u sirotištu. Ranije ti nisam bio potreban, a sada si odjednom odlučio da me nađeš. Žao mi je, ali teško mi je to jednostavno da prihvatim i da razumem. Ovaj čovjek je tada ostao bez reči. On je samo treptao, shvatajući da je njegov sin bio u pravu. Ali Betty prišla je Michaelu i tiho rekla. Michael, molim te, poslušaj prvo svog oca, a onda donesi zaključak. Treba da razgovarate nasamo, Britan i ja ćemo te čekati napolju. I tada ovaj čovjek kao da se probudio iza svog bunila i shvatio je da ima tu i drugih ljudi osim njegovog sina. On se tada predstavio svima rekavši. Dobar dan svima, ja sam Jack, Michaelov otac. Molim vas, uđite. Michael je veoma nervozan. Radost zbog susreta sa ocem bila je pomešana sa njegovim dečijim ogorčenjem i sa njegovim bolom iz prošlosti. Ali kada su ušli unutra, činilo se da su osjećanja bila i tekako pomešana. Jack nije bio ništa manje nervozan, on je čekao ovaj susret također toliko godina. On je 1000 puta zamišljao šta će reći svom sinu kada ga vidi, ali sada zaboravio je bukvalno na svaku reč. Ipak ovaj čovjek se usudio da započe razgovor, pa je tada rekao. Pa sve se desilo da sam ja rođen u siromašnoj porodici, moja majka me je sama odgajala. Bila je ona veoma bolesna i uvijek smo bili u manjku po pitanju novca. Pa rano sam počeo da radim kako bih joj pomogao i kako bih zaradio novac za svoje potrebe. Ali znate, tinejdžer ne može mnogo da postigne u životu. Međutim, želeo sam da izađem samo iz siromaštva po svaku cenu i da živim normalnim životom. Nakon nekog vremena uspeo sam da otvorim svoju prodavnicu. Tada sam upoznao Saru. Ona je bila radnica, odnosno vodila je knjige u mojoj prodavnici. Nas dvoje smo se tako zavoleli. Sara je bila veoma vredna radnica. Pomagala mi je oko svega. Nas dvoje smo počeli da živimo zajedno, a onda je ona zatrudnela. Sanjala je da organizujemo venčanje i sanjala je belu venčanicu, ali ja sam bio budala. Pravio sam neke glupe izgovore. Nisam imao vremena, navodno, imam mnogo posla. Jednostavno mislio sam da možemo da se venčamo bilo kada i nije bilo potrebe da žurimo jer ceo život bio je pred nama. Ali pogrešio sam. Tog dana Sara te je odvezla na zakazani pregled, ali nikada se niste vratili. Ona je doživjela saobraćajnu nesreću, ali zašto i kako ja još uvijek ne razumem. Mislio sam da su moji poslovni rivali to podmetnuli i da su oni to isplanirali. Tog dana dobio sam pismo da su moja žena i beba umrli i nisam vjerovao. Počeo sam tada da zovem Saru, ali njen telefon bio je isključen. A onda su me pozvali iz policije, rekli su mi jednu strašnu vest. Rekli su mi da mi je žena poginula na licu mesta, a sin je preživeo, međutim odveden je u sirotište.
Otišao sam u mrtvačnicu da identifikujem telo i zaista bilo je strašno vidjeti mrtvu ženu ispod belog čaršafa. Ali shvatio sam tada da je to zaista bila moja Sara. Pao sam tada u depresiju i počeo sam da pijem. Mrzeo sam samog sebe što se nikada nisam oženio Sarom jer i što je nikada nisam rekao koliko sam je voleo pre nego što je umrla. Što je nisam tako čuvao i što nisam bio siguran i što sam bio tako neoprezan. Čim sam se opametio, odvezao sam se u sirotište da te pokupim. Nikada te ne bih ostavio tamo, ali usput su me napala dva muškarca i tako su me pretukla da sam godinu dana već bio u komi. Kada sam se konačno probudio, bio sam potpuno nesposoban. Bio sam kao beba. Nisam mogao da jedem, da pijem niti da hodam. I tek 5 godina kasnije potpuno sam se oporavio i počeo da te tražim ponovo, Michael. Michael, obišao sam sva sirotišta u našem gradu i čak sam angažovao privatne detektive, ali to nije davalo nikakve rezultate. Odustao sam od svake nade i mislio sam da te nikada neću pronaći. Ali i pre 2 nedelje detektivi su pronašli bivšeg direktora tvoga sirotišta, on te se setio. Onda ispostavilo se da si ti pobegao iz sirotišta i skoro sam ponovo odustao od tebe i izgubio sam nadu. U očaju i detektivi su počeli jednostavno da se voze po svim susjednim selima i da pokazuju meštanima tvoju fotografiju. I srećom jedan od njih te je prepoznao i ta osoba je rekla da je prepoznala ribara sa pijace i da ti živiš u napuštenom selu. Tako smo te u stvari pronašli. Žao mi je, izvini Michael, tako mi je krivo zbog svega. Nisam želeo da stvari ispadnu ovakve. Michael sve je ovo samo slušao i bio je impresioniran kroz koliko je iskušenja prošao njegov otac. Ali nije odustao od svog sina, samo ga je to sve učinilo jačim. Ovaj mladić više nije bio ljut ni besan na svog oca. Sve uvrede su odjednom nestale. On se rukovao sa svojim ocem i onda mu je rekao: "Želeo bih onda samo da ti kažem jedno veliko hvala, tata. Dokazao si svojim primjerom da nikada ne treba da odustajemo. Hvala ti što nisi odustao od potrage za mnom, što si me pronašao. Dugo sam živeo sam. Prestao sam da verujem u dobre stvari, ali jednog dana Betty je slučajno ušla u moju kuću i od tog dana moj mizerni život počeo je da ide nabolje. A onda je njena ćerka Brittany pojavila se i eto, sada sam zaista srećan što sam te pronašao, tata." Ovaj momak je rekao svom ocu sve. O Betinim problemima u vezi sa njenim invaliditetom i da mu se Brittany dopadala. I kako je zapravo njen bivši muž napada i vređa i kako je došao danas da ih pretuče. I što je najvažnije, rekao je da ga je Betty spasila iz tog spaljenog automobila, tada i njega i njegovu majku. Jack nije mogao da veruje koliko je zapravo sudbina bila čudna. Kako su 3 ljudi koji su jednostavno krenuli različitim smerovima kroz godine, kako su se zapravo iznenada pronašli. To je bila jednostavno neverovatna koincidencija, ili ne, šta god da je to bilo, kao da je Bog sam konstruisao ove njihove puteve. Jack je svakako bio srećan što se sve tako desilo i što je sve ispalo na ovakav način. On je odmah otišao do gostiju i počeo tada iskreno da se zahvaljuje Betty. "Michael mi je rekao da si ti bila ta koja ga je spasila. Dozvoli mi da te zagrlim, Betty. Hvala ti što si spasila život mog sina. Pomoći ću ti da rešiš sve svoje probleme. Ali prvo, hajde da ručamo. Molim te, dođi u trpezariju." Michael je sada živeo u vili svog oca. Prva stvar koju je Jack uradio jeste da pomogne Michaelu da vrati svoju ličnu kartu i insistirao je da on upiše fakultet i da izabere profesiju. Michael je dugo oklevao, a onda iskreno je odgovorio: "Znaš, tata, srećan sam što smo se upoznali, ali ja nisam više dete. Ne želim da živim život na tvoj račun i da živim život kako ti želiš. Mislim, to nije u redu i čak je to ponižavajuće za mene. Pokušao sam da živim u gradu, ali sve je to uzalud. Ne osjećam se dobro ovdje. Osjećam se kao da se gušim ovdje u gradu. Osim toga, zaista sam strastven prema pecanju i voleo bih da nastavim sa tim, ali na profesionalnom nivou. Mogu li da se vratim u selo? Šta ti kažeš? Voleo bih da iskopam jezero i da uzgajam ribu." Jacku nije bilo lako da razume ovo, ali ipak prihvatio izbor svog sina. On je sanjao jednostavno da će Michael voditi jednog dana njegov biznis, ali onda shvatio je da Michael ima pravo da ne bude kao on. I u tome nema ništa loše. A činjenica da on želi da zarađuje svoj novac je također veoma pohvalna.
I tada ovaj mudri otac doneo je pravu odluku. On je kupio malu kuću za svog sina nedaleko od grada i pomogao mu je da ispuni svoje snove. 3 mjeseca kasnije, ogroman ribnjak je već bio na placu i riba je u njemu već plivala. Ovaj biznismen je naravno i pomogao Beti i platio je skupu operaciju. On ju je često posjećivao u bolnici. Njih dvoje su mnogo komunicirali, čitali su zajedno i imali su mnogo o čemu da pričaju. Ispostavilo se da je ovaj čovjek bio itekako obrazovan, inteligentan, također ova žena je bila obrazovana, inteligentna i jedno kod drugog probudili su ta davno zaboravljena osjećanja u njihovim dušama. Ovaj čovjek je želeo da bude sa Beti sve vreme, da se brine o njoj. Kada se Beti konačno oporavila, ona je postala također i Michaelova maćeha. Sada njihove sudbine su bile povezane duhovnim vezama zauvek. Jack je učinio sve što je mogao da Britanin razvod prođe glatko. On je zapretio Alexu zatvorskom kaznom što je pretukao njegovog Michaela, pa je Alex brzo odustao i ostavio Britanina na miru. A sada on je imao mnogo ozbiljnijih problema od svoje bivše žene. Sudbina je dakle žestoko kaznila Catherine za sve što je uradila. Nakon još jedne svađe sa svojim sinom, ova žena se spotakla i pala je niz stepenice. Ona je tako završila u invalidskim kolicima i tek je sada je ona shvatila koliko je Beti patila. Britani je ostala prijatelj sa Michaelom kojeg je ona često posjećivala vikendom u selu i uživala je u tome da mu pomaže u kućnim poslovima. Jednog dana ona je došla da ga posjeti i ostala je tamo zauvek. Ona se zaposlila kao učiteljica u lokalnoj školi i ispostavilo se da prava sreća nije bila u cveću i poklonima, već u jednostavnim malim stvarima. U podržavanju i razumevanju, u sposobnosti praštanja i poštovanja. Meštani su se divili kako je Michael svaki dan pokupio svoju voljenu ženu sa posla i kako ga je ona čekala sa pecanja. Oni su poželjeli, svi su oni željeli Michaelu i Britani veliku sreću i naravno zdravu decu. Pa dragi naši, šta vi kažete za ovu neverovatnu priču? Ukoliko vam se dopala, obavezno ostavite like ispod videa i obavezno ostavite neki komentar na sve ovo. Hvala na pažnji, do naredne neverovatne priče za pamćenje, mi vam želimo zaista sve najbolje i veliki pozdrav. Ćao!